kad ne znate gde je izlaz, vi izađete na ulaz. E tako ja, ušao sam na opačke sinoć, nemam pojma ni ja. Mileta mi je tamo sproz na drugom kraju, na samom izlazu. Samo da se spremim, da popunimo u nemačku dozvolu i vata, idemo po njega tamo. Vreme je da se radi nešto. Bolje da se to ovako. Sad ćemo da vidimo majstora koji je stao 5 cm od kamena, bukvalno. Ajde, profesore, vožnje u rikverc. Lagano, samo ravno. Da vidimo kamen, ajde. Kakav si ti, profesor? Dobro jutro. Dobro jutro. Kako je? Sveš si mi nešto. Evo, imi. Šta, a ti si ga odvojio si ga? Jesi, mora biti sve. Jesi ti ovo odvojio, kamen si pomerio? Kamen, kamen. Pomerio si kamen? Jeste, jedan si te. Znači kamen mu bio ovde ovako sinoć, bukvalo ovako ovde. Ja gledam, reko, nema šansa si vidio to, stari gad. On je, zamislite šta mu radio, pomerio kamen 2 tone ima, bukvalo. A ja ne verujem, majke mi, kakav lik, najjači. Ljubit će me. Ajde. Ajde bre, Mićo. Parkiraju ovde majstori, znači mora u santimetar da se prolazi. Stvarno mora budeš majstor sa debelim iskustvom da bi izašao u svaki parking. Ali je turbulentno, od jutra svašta. Sad. A, pojas, laganica. Ne žurimo nigde. Radnička munjo! Gde si, rudarski stroju? Gde si, katepila ru? Meni hoćemo mi da jedemo nešto, doručkujemo ko ljudi, ćemo da vozamo samo ove kamione po Evropi, ovde gladni je. Pa moramo stati da jedemo negdje, aj na neki autokof ili ako ima ono, može i ono običaj, onaj parking. Da. Imamo još 280 km do gore, jel tako? Pa da, možemo mi i sad da stanemo, brate, lagano. Pa možemo, nego da dođe, šalje prvi koji naiđe, parking ti stavi.
Ajde, evo me ispred tebe, stajem na prvi parking, ajde. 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 Kako me nerviraju ovi parkinzi koji... Isključiš se ovako i onda mora pređeš na drugu stranu, na primjer. Ovo je okej, ali kad treba da pređe na drugu stranu, dobijem nervni slom. Prvi krug, ja ne brate, ne čujemo sebe, da bi ovaj mali ovaj Lidečić odao da ga zajebava malo sad. Ajde. Ajde, brate. Vidimo da li je sve okej. Okay. Ajde, braki. Pozdravio te, Dragoje. Šta kaže, kako ide skandža? Ide dobro, nego... Slušaj bre, ti mali, moramo nešto vidimo mi. Ne, svaka vam čast vama amatorima, izborili ste se za skandje, nema šta. Jebe te, usta te, jebe, ja sam bio kamion, kad nisi znao šta je kamion. Tele, jedno. Za tebe ona eromka stara, bata, udri. A udri, pa ja... Savijaj leđa i gaz. Ja da se pitam, a ne pitam se. I ne se nikad ni pitat. Dobro. Što najgore. Šta bi ti, kome bi? Ja tebe na FAPA 13-cu da voziš prvo. A zašto? E zato da se tu čeličiš. Zašto se čeličiš? Pa ja sam bolji od svih vas zajedno, bre. I ti, pa znam, pa kako nisi? Pa kako ćeš ti, druže, 20 godina mlatiš tu? Kako možda imaš ti bolje reflekse, da bolje vidiš, da bolje znaš navigaciju? Objasni mi kako je moguće to, ajde. Stvarno oblesao to. Pogledaj, još ti bre prljavo to na ruci od juče bre. Pa ti si bre, pa, vidiš. Ovo sam malo prije zakačio kad sam ulazio. Dobro, šta si teo kažeš? Pa ti si stvarno oblesao. Šta? Znaš, sam ja razmišljao, nisi ti baš u vinku. Pa šta? Pa čovječe, ti se tri put pobrneš u stepenice bre, više ne možeš, druže. Pa ja skočim bre, mogu preskočiti moj kamion bre, šta hoćeš bre. Pričam šest jezika bre, srpski, bosanski, hrvatski, sve pričam. Ja, makedonski. Pa da. I hrvatski. I... Ajde idemo da jedemo nešto. Jedemo. Vamo, vodim te na ručak. Pa šta si mislio, da ćemo idemo paprike celu turu? Čekaj, ajde bracane, da ovo jebe me ovaj telefon, je. Mali, brcaš ti mene dobro, ali nema veze. E, daj da vidimo čoveče, ono dozvolu. Zvao sam ga Voja. Ima tu još nešto se popunja. Koja? Ma nema ništa, sve top. E, boli me kurac. Aj joj, bolaj me leđa si. Pa sam ti rekao, pa ti si gotov, ti batiš jednu Nemačku, ti moraš 7 dana da odmaraš, druže, si lud. Ja sad preskačem vijaču pola sata, odradim 300 sklekova i to je to. Malo shadow i vidimo se. Zezamo se malo ljudi, respekt, ovaj sad je prošao, brale, zaslužuje platu 10 soma. Ali na rate će dobije. Svaki mjesec po 2 soma, je to okej? Okay. Hoćeš ovaj da snimiš ovo sad što ti reći? Ajde, hoće. Dosta si srao, idi sad Kenja. A, boga mi, jedemo zdravo dva dana, a? Ja što? Ali smo ga nasali ovdje do vrka, vala, za cent posljednji smo ga nazeli, a? Nema ništa, od ovih džorbi najviše volim jagnjetinu. A, ljudi moji, znate da volim ovaj gulaš, sup. Više, no više. Ovo ti je onaj njen borš, tako ga zovu. Kako ti podnosiš u kamion ovako vikende, na primjer, tako nekad kad zaglaviš? Spremam da jedem, šta ću, malo šetam, ubijem dan, eto, idemo dalje. Ali znači mudrosti nema, znači samo... Nema mudrosti. Nema, a? Ko nema živca, taj ne može ovaj posao raditi, sine. To da zapamtiš. Sa pravo? A šta misliš, mene je 9 dana u Rusiji, u mjestu? A u Rusiji, pazi. A znaš kak je parki, druže? Da je ovako kovo, pa da ti bude milo. Nego... Pravuljina, ništa, WC-a nema.
Zezanju je kraj. Si gledao film Poslednji krug u Monci? Jok, ti si gledao. E. Kako se zvao glavni akter filma? Jebate Beograd. Kako se zvao? Ha? U? Urke. E. I ti misli da si, da si ta, jel? Pa nego šta sam? Još si u kurcu. Nisi ni u od Urke taj. Ponoga. Jesmo li gotovi sa pauzom? Jesi vidio? Gotovi smo, pa ja ga tačno temperam, 45 minuta je prošlo. Lako. Sretno. Tak ši je. Ajde. Ajde. Tačno 45, pazi ovo, jaaa, ne sad, malo sam, tačno sam ga tempirao, nema, to vam je ljudi, ne znam kako se to zove, možda se to zove iskustvo, možda ne, zovite kako god hoćete.